Dobar dan. Šta se radi na paradi? Dečko, hoće li? A? Moram da hoće. Pa kak' je hoće, odavno radite, čoveč. A? Evo, polako se priprema za asfalt. Teško ove tesne ulice. A kad će asfalt? Ubrzo. Ubrzo? I ti si se naučio. Šta znači ubrzo? 10 dana, možda 2 nedelje. Može li neko tu da zaglavi? Može li da zaglavi neko tu? Neće. Jer vi radite ovde? Radimo sporo. Pa sporo ide nešto šef. A? Ani na moj men dosmi mojiš. Što majstor je sporo? Tako. Nema problema. Nema milion problema. A što stvarno ga oduže se toliko? Pa ništa nije, ja kad sam dolazio, sve potpuno isto. Što kažu braća Bugari, sve što to? E, majko baš. A i tesne ulice, teško da se radi. A često vidiš problemi. A? A problemi neko pesmo. Pa. A šta ovaj sad radi tu? A? Šta radi sad tu? Ravno je dole. Ravno.